institucija, članovi odreda, dobrodošli na smotru odreda iz đaka Josip Pančić iz Niša. Dobar dan, dragi roditelji, gosti, izviđači. Dobrodošli na našu smotru odreda i želim da vam se zahvalim što ste došli u velikom broju. Cilj ove smotre je da vidite šta smo mi uradili proteklih godinu dana, da vidite koliko smo se trudili, šta su sve poletarci i pčelice osvojili i naši izviđači i Brđani. I samo želim da vam kažem da će ova smotra svake godine da se održava i nadam se da ćemo biti u što većem broju kao članovi i vi kao naši prijatelji. I otvaram smotru, može da počne. Izađu i svečano daju svoj savet. Ponavljajte tekst zaveta za mnom. Dajem časnu reč. Dajem časnu reč. Da ću čuvati svoju otadžbinu. Da ću čuvati svoju otadžbinu. Da prihvatam duhovnu stvarnost. Da prihvatam duhovnu stvarnost. I da ću tragati za njenim punim značenjima. I da ću tragati za njenim punim značenjima. Da ću pomagati drugima. Da ću pomagati drugima. I da ću živeti i raditi po izviđačkim zakonima. I da ću živeti i raditi po izviđačkim zakonima. Čestitam vam na položenom zavetu. Veštinu muzičar odred izviđača Josip Pančić dodeljuje Jani Antanasković. Dodeljuje Marku Dimitrijeviću. Ja to mravi. Oni su naši najstariji poletarci u Četitara. Oni su četvrti razred i sledeće godine prelaze u mlađe izviđače. Oni su svi osvojili let laste, veštinu kompjuterista, veštinu maketar, veštinu naučnik, veštinu delfin, veštinu likovni umetnik, veštinu čuvar prirode i to je to. Oni su bili baš vredni proteklih godinu dana i prvo pozivam Andriju Savić. Sofiju Đorđević. Martu Živković. Aleksu Milovanović. Mlađih izviđača Dele Ajkule. Pančić iz Niša dodeljuje prvu zvezdu Lazaru Stojanoviću. Prvu zvezdu Nenadu Mladenoviću. Damjanoviću. Aleksandru Ranđeloviću. Aleksandru Ranđeloviću.
Tamo daleko ne plavi se Jonsko more, gde cveta limun i maslina stara zri, gde da mogoca je prešao Balske gore, Srbi je dao slobodu, to pamtimo mi. Zvuk srpske frule nosimo u srcu svom, zvuk srpske frule.